Ćao, dragi prijatelji! Da li ste spremni za promene? Možda vi i niste u ovom trenutku, ali promene nam dolaze. Sunce 23. oktobra prelazi u znak Škorpiona, što je velika promena. Prelazi u znak koji najviše plaši druge ljude. Zašto je to tako? Zašto su Škorpioni tako opasni? Zašto je to znak koji donosi toliko puno transformacija, nekada problema, nekada i određene boli? A posle toga, 30. oktobra, i Mars, vladar znaka Škorpiona, prelazi u svoj znak Škorpiona, izlazi iz znaka Vage i dolazi u znak svog sedišta. To su velike energetske promene koje ćemo svi da osetimo. Naravno, određeni ljudi će osetiti malo više, ali generalno prelazak Sunca u novi znak je jedna pojava koja energiju menja za sve nas. Zato sam ja odlučila da ponovo pokrenem moje radionice posvećene Suncu i prelasku Sunca u novi znak. Sunce u svakom znaku nosi određenu poruku za nas. Koja je to poruka Sunca u znaku Škorpiona? Saznaćete na mojoj radionici 23. oktobra u 13 časova. Radionica će biti online putem Zoom platforme. Ako ste raspoloženi da saznate malo više o ovom znaku koje mnoge plaši i koje mnoge opčinjava, znaku koji sadrži magiju i transformaciju i promenu. Ako ste raspoloženi da saznate i tu mitološku priču koja se krije u pozadini nastanka ovog znaka. Ako hoćete da prepoznate šta je to što je potrebno da otpustite i da transformišete u narednih mesec dana, ja vas pozivam ovim putem da mi se priključite. Gde god da se nalazite, vi možete da pratite ovu radionicu. Možete da pratite live. Ako niste u mogućnosti, dobit ćete snimak i dobit ćete pisani materijal. I to nije sve. Astro Academy White Lion planira ciklus od 3 radionice posvećene prelasku Sunca u novi znak. Startujemo sa Suncem u znaku Škorpiona, ali ćemo onda imati sledećeg meseca i prelazak Sunca u znak Strelca i posle u znak Jarca. Možete odmah da uzmete paket od 3 radionice ili možete da se odlučite za pojedinačno. Na vama je da odlučite. Ja sam sigurna da mi moramo da se menjamo. I sigurna sam da vi morate da se menjate. I sigurna sam da vi sad u ovom trenutku, dok mene gledate u ovom videu, znate da imate određene stvari koje je potrebno da otpustite. 8. kuća, 8. znak, kojim vlada znak Škorpiona, jeste mesto gde uglavnom sklanjamo, odbacujemo sve ono što nas plaši. Sve ono što ne želimo da nam je prisutno u životu. Međutim, ništa ne može da se odbaci toliko daleko, a da nam se to ne vrati. Škorpion vlada rekama i podzemnim rekama. Znate, ako mi zagađujemo naše reke, mi ćemo imati poplave i to vidimo gotovo svaki dan. Isto tako, ako mi odbacujemo emocije koje nas muče, ako odbacujemo ljude i odnose koje ne znamo na pravi način da metabolišemo, mi ćemo u jednom trenutku, na jednom nivou, dobiti poplavu u našem životu. Kako da naučimo da sve ono što imamo znamo na pravi način da transformišemo, da recikliramo, jeste upravo ono što ćete naučiti u ovoj radionici. Zato, ako je vaš odgovor da, pišite mi na moje mailove ili na moj telefon i poslaću vam program i sve ostale instrukcije vezano za Zoom predavanje i vidimo se, nadam se, u velikom broju, jer svi zajedno, kada udružimo našu energiju, možemo mnogo toga da uradimo, mnogo više zajedno nego kad radimo sami. Da li ste se nekada pitali zašto je znak Škorpiona jedini znak koji u svom znaku ima 2 stepena egzaltacije za 2 planete? To je egzaltacija Plutona na 3. stepenu Škorpiona, egzaltacija Urana na 11. stepenu Škorpiona.
Taj treći stepen vezan za priču crne rupe i otpuštanja je potrebno da prođemo da bi došli do toj priče kosmičkog ja, do priče velikog buđenja, do te jedne više svesti što predstavlja i 11. stepen Škorpiona, odnosno mesto egzaltacije Urana. Znači, Škorpion nam nudi mogućnost da putem otpuštanja, putem bola, krenemo putem svog rasta i svog buđenja i onda više nema nikakvog problema. I ja se nadam da ne postoji nikakav problem da se mi družimo u subotu, 23. oktobra u 13 časova. Do tada vas pozdravljam i želim vam naravno puno sreće i dobro zdravlje. Toliko od mene. Ćao.